Evo, u areni je Big Hector Ante Josipovića. Može li jedan aplauz za onog gospodina u plavoj jakni? To je taj čovjek, tako je. Valja ruke izvedi. U ime svih nas koji se odazvao za ovu akciju. Iako znamo da se odazivaš za bilo koju, ali evo danas, pošto su ovakvi uslovi, hvala ti ipak. Hektor je dobro vježbu, gledaj mišića. Ne znam, jesi živa tamo. Selam, kako si? Ne, ima, vidi. Ima. Baš, ti je rado. Na primjerima kozbo na vraće, skoro kod gađu, na marinu, na zajma. Pa čuj, nisam znao. Ovo će da bude dobro. Ako se pobodu, dobro hoće. Ovo će. Ovo je peta borba po redu i još jednu imamo šestu. Koja će ići između Zeće, Zireta Ahmića, Visokog Goduša i Gumeni Selera Karića. Evo nam i Hameda sa svojim simpatizerom. Evo je puha, da bude. Oć, vidi, on je jest ljut. Mala ljuta. Mala ljuta, a? Malo otvac je otro. Otro, pilano. Od nas veliko ništa nema. Da sam dobri, dobri samo za graha, ono ga je trkli. Nećemo sad u detalje. Aj, snimaj. Kaže meni moj. Ide uživo. Ide uživo. Kaže gazda meni, kaže, što hoćeš, kaže, i u mene je 52. Evo i kontakta. Radi. Između Hektora. Čiji je vlasnik Ante Josipović i putar Hamida. Kako man ti dobiješ najmanji? Jel var? Kako ti najmanji da dobiješ? Zadnje bijele nodice. A gdje je da podeš? Zire! Ja se ravnam po nekim drugim stvarima. Ko je ovo? On je tam mal, vidi. Ko je ovaj čovjek govorio? Ne, nešto uvučeš, ne možeš. E, to je problem. Zato sam govorio da... Dobre. Pa vidiš, on je obukao preko jakne. O tome se rada. Ja se vjerovam. Malo vidio sam. Aj, službena, bo nam ode borba. Aj, uvuči na ovo. Zato sam ovo... Kako ti je nabavio? Ne, vezu, ako sam utignut, ko momak? Pa jesi momak ili nisi momak? Jesam, ja da ti ja kajem da zdjedo ljutio bi se. Može li gospodo jedan aplauz, ako ništa za... Eto. Za naše vlasnike, dedo je, koji se odazvali u ovom humanitarnom projektu. Dana Vard, ovo, ko je ovaj? Vrti nam se ovdje non stop. Ko je? Ovaj. Ne znam ovoga, onoga. Jara, ne može malo lijevo, desno, snimamo. Jaruga! Sad ti skontaješ šta sam ti rekao. Dobro, imam ja komšiju ja. Dobro, Vikovi. Evo. Neću da mora, nemojte na kameru. Nemoj na kameru, sam bježi. Ono, kako ćemo bježati? Ne, bježanije. Ima ovo. Kako bježanije? Malo ljuta, vrata. Ja bježim gore. Ja sam ono grašio, oni oni žuđi. A? Oči, Vavić. Jeru, dobar, ja ću za vas, vi ste znam, ja ću. Ej, ti bješ tamo, ja bježim gore. Nije, ja ću čuvat leđa. Samo za galame. Ti ispunio i to sve. Ići ćemo u jednom krugu, ja ću sa jednom borbom i onda uzem peta ratu. Kameru, četiri rudara. On će ovo sigurno ove poteze najbolje zabilježiti. Njima je došlo direkt, Narodni portal uz njih. Dobro je. Pike, Koride, svi, izvorna televizija. Dobro je, i neka se vidi šta je Bosna i Hercegovina, šta su ljudi koridaši. Humani ljudi, organizatori, vlasnici i svi drugi koji niste štedili sebe i došli po ovakvom vremenu. Sigurno neće više biti ono slodom,
svi ste došli. I tu nekom dobro dođe. Sada će samo ići, svi ste dobro došli. A nije bitno, neka i kiša bude, mi ćemo se odazvati i mi ćemo to sve uraditi onako kako treba. Može li jedan aplauz, gospodo? Kad se mi zapričamo, on neće mi dolažiti. Da, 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 mnogi su htjeli da nas ugase, ali putem ovim, koji vide ovako koliko smo mi humanisti, koliko pomažemo jedni drugima, ne mogu nam ništa, sigurno. Stojimo iza toga da nam ne mogu ništa. Čovjek treba ako može se sakomljeno, ako može, ja se ba trudim. Ne, ne, ja kažem da se trudim, opet za nekog neću. Ja zato molim se, ni prepucavati previše, ni zajebavati, moramo se našati. Ide on, ide on nekad. Ma ne, nema. Ja vam kažem štiši. Nema korica, nema na korica. Imaš da vas. Ti si vlasni. No, dobra borba. Šupa dobra. Ušu dobro živiti. Ide, nema da vas. Nemojte, mamo, opet, vraćam. Samo sam kameru bacio u arenu. No, što što je? Dobar, hodi! Ono je samo što prije. Ma priča za njima, ja ću vidjeti. Nekad ja sam. I onda... Ali ja govorio sam... Nije on tijekom mene. Nema veze, nema veze da te kažem neke stvari. Ja sam rekao, ja ne valjam. Ne, ne, ne bi o njemu ništa ruo. Pa nisam li joj ništa ruo. Šta? Ti si, kako ti si ruo? Imaš je, imaš dobro kolo. Ekstra. Dođeš i ne liječi. Da, jedno kolo se može zagljeniti. Valjelo? Nije, da sam kolo. Čekam kada ti mene mora. Pa dobro, ja ću ga kazala. Nema žena, mi ne znamo igre. Draga igra, samo niste dovoljno potrebno. Šta kao sam ti čekam? Ne znam nikom, ne znam. Ma ti ne znaš. Ima priča. Ma znam, ja razumijem. Priča, ili ovo nesu, ima meni. A on ipoće tu. Oboje da se uhvati drži do kola. Ono ja Ovo znovu se časa kada je tu bio. Javno, znači pola njih. Mene je... Mene baba drži. U mene je... Baba i deda. Smanjamo stranu, sve ćemo stranu. Svi. Ja kad sam veliko vidio da je u ovom znači u mene, onda dok je deda živa njima jedna vika, pa onda ga Bosta mora... Ja, onda sam mora. Zadnji ir, tad se zvate. Pa mi imamo šića obojica. Či ja, lično, na domu mi je bila. Pa znam, ja. Ja još jedan. I su bilo kod mi se ovo, oni ne brali. Kad su samo bili ti, ja. Da, a nije. Ali ja se ne falim opet nigdje, nema ništa u ovom. Slušaj, nema veze. Ne bi čovjek rekao, ni zašto. Dobro da vam zavljamo. Znao. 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 Miro.
Hamide u Kaljuši, Hamide! Mi smo uzrat kad nismo da imamo brašna kodnja. Rede Hami. Rata, 3600 mora. Fara, povok. Bilo kao često mora. Znači, otišao u posu. Plata bila 280. Dobar Hami. 3600 mora. I u posu ušu bolan i koliko je sudario se. Sudario se s ovom čovjekom. Dobar Hami, ima srce. Ima srce ko Bosna. Imao je sa dva dotirna tata. Kaže, Hani, ne bih slagao na hrvim sad novu. Dotirna dva, šansi, iako je lakši. Izvije se veoma nekom je odniha i dotirna tasa, jedna tasa, jedna junc. Nije ono. Ono, šampiona Grmeća na dvog gori kod nas. Mi nismo znali, mi imamo pupu. Oba, baba razbolio će. Sve. Ma ja, ono. Ja to volim, gledat, ne volim radu. Neće, djeca, neće, niko i... Evo i ja. Ja volim, baba neće. O, jezda, ti bi volio kad bi baba išao u stavu. Ne, ne me čuje, sam komentar smo u gledu. Dobro, te uđe. Ovo sve ide uživo, pokladit ću. Reci, ovo... Reci, vam pravo, evo, hama će nabaj bikove. Reci, jedan ga dogovara da uzmi. Brat, evo, hoće nabaviti pikove kao neće, baba ustalo. Samo ti babi plate, vi će što neće. No neće ni za pare. Hoće, samo ti plate. Babu dok je držao pikove nije znao koji je njegov iz travoga i štale. Šuti, hoće, jarane, samo ti ponudi pare. Samo on zna da neće ovaj dat pare. Kaže, evo ne. On jedan hoće da uniti. Ja, on ne da. Ja da. To što sad dedo na metu naši. Počeo je da zna, ti mu je kuća. Za razliku, kaže, od tebe zna će mu je kuća. On čo ne zna da uči. Ma ja. Nije još smo na odu zekanja Bogu. Neće, slušaj, jedna stosica prema. Zadnja runda je Ronaldo. Ronaldo za ekranje u trećem ugovoj. Ništa. Imaš jedna borba popet, jedna pauza. Jedno, ti mi se zakučio. Mi se oženio oce. No, znam, žena mu rekla, nemoj ti ustav smrdi tamo i ćeo. I nije nikad... A i nema bolji miris. Što me ova gleda? A i nema bolji miris. To je tako... Odmah otišu i... Još ako je čovjek u Samrsko kupat. Evo... Možemo još jedan aplauz, gospodo. Ide ovo vlogo. Svaka čast. Organizatori, vlasnici. Svima. Jedina borba. Malo strpljenja, ali eto, dobro ide. Dobro borba. 13 sati i 25 minuta. Imamo mi još vremena. Zaigrati. Ola dva. Ja mislio četiri. Pojesti, popiti. Hladno piće imate, dobro hladno će radi, nemojte se sakirati. Ja šta ti rad hladno? Ulaj si vidio, jesi ti vidio u Hrvatskoj poplavu? Ja si ću gore u Novsku. U Hrvatskoj poplavilo sve živo. Ja, Stipa ti je Novsku. Jesi, u nas treba. Ja ne dam bio u kolu gore, u Bedanu, majke u kvartu, mislim da možda. Ja. Aj sad vidi. Vidit ćeš flaš, a jedan ti bilo sve. Koji si, ja išao vam. Nadošla? Ma je, nadošla, dobro. Neka malo. Merhaba, ljudi. Iha zeka, ljudi, merhaba. Evo nikad s onim košom. Ide, ide. Ima u visku drugog pozdrava sam tu. Halo, kadar, jel su u redu? Ima i palje, nije slučno. Pa ima, niko ne odbije. Kako su visokom pozdravlja? Eha ljudi, merhaba zeka. Nije ovako, eh. Pirinida. Nekako, ti si mi stavio na baklavu to. Evo mene, čita posao na baklavu. Do podnije ovako, od podnije ovako. Taktika baklava. Gde ti, kako si nam sad stavio, da vidi? Ne proširi malo. Lagu, Aj, dinare. Da ste milo još. Ne ješ ti s nama na muziku. Šta sam ja čuo stari ljudi?
Niste me butno muziku. Ne, znamo na muziku. A šta se ja čuo stari ljudi? Neka. Oni kada što najviše melju u tih stvarima, meni radi. Pa, uvijek je bilo pas koji radi uvijek. Nisi na veći jutru. A dobro, ja se zezam, ne zezam se sa tim. Ja sam pogledan. Znaš, Dinane, ko su paravoni? Izbjeglice iz Visoko. Zirem ima krvi faraonski, pravo. Misliš? Da. Da. Faraonski. Dobro se faraonski. Dobro se Zire ponaša, Filis će. A. Ja među ženama. Ja. Zire to pradeda faraone istrio iz Visoko, kako ne. On nije faraon, on je s kikicama, kako se oni zovu? Iz Brahoni i Bolan. Kako se oni što? Čipte. Ja, znaš ti kaj će podošao Visoko? Da zajmi, ja. Evo mi kaže odavlje, evo. Došli mi bolje će pišiti. Ja i šta budem? I došli ti ljudi, zovem je jaje ti neki. Visoko, komši, dobar dan, selam, nije bitno. Možete li mi zovem jaje, može, nije, koliko ćete li? Jedno, dvoje, troje, petara, nije bitno. Kaj samo, sačekaj samo da izvagam. I ovo, Jodma, ne trebaš, hvala, ajmo, nema ovdje mjesta za nas. Kad imam bagu i jaja, šta ćemo dalje? Pa dosta si jajala, išla na bagu? Sam si će jaja. Ono, jesu bijeli bubrezi? Jel onda te jaja po bubrege, ona je ljušica? Ne. Kad prodaš jaja? Da, da. Čuo ti. Kupit ću ja sebi bika. Gdje nam je pala? Gdje nam je pala? Njegov med. Imate vi konkurencije milion. Svak živo, kogod izvedi na etafalu, ono se. Nema se sakriti. Dobro radimo. Od koga? Od koga? Sila. Je li dobra ova borba? Hajde da vidimo. Hoćemo li nagraditi? Nemamo kišu. Nagradite i slobodno jedan aplauz. Tako je, tako je. Dobra borba, oba dobra. Oba dobra. Ide. Listak se naš mi. Zamirila se Milana Halila. Hamide, jesi zadovoljan sa svojim bikom. Malo pre si rekao, samo da se dobro pobode. I eto, sada se dobro pobode. Znači, srce je na mjestu. A još ako pobjedi, onda će biti duplo. A Boga mi izabrali su ti dobrog protivnika od Ante Josipovića. Ante Josipović, zna se, on samo šampiona hrani. Ponovo Ante Josipović ima dobro vrlo. Od ovo na pol sat. Od ovo na pol sat. Od ovo na 46 minuta. Veće 15. S njihovom hranom, ja. Ne daj upućati. Udri, gani! Smiješ li reklamirati mjesto? Da. Pa ne reći da ne mogu. Malo reklamiram. Nemoj to još uvijek. Zbog ovakvih borbi se dolazi na ove čvrljine. Ali eto, pošto je danas humanitarni karakter, morali smo... Da dođu i ovi svi koji se ponudili sa nekim bikovima, ipak im hvala i mnogo sreće u budući. A nije, ovo ti je prva sam, znači mi smo budali. Ima Django, ima Django, ima Zire. Ima Django, Zire, evo Dina. Evo Dina, evo ga. Evo ti čovjeka koji pravi korije. Da ima i oni, u pravu. A što nisi svojno ti? Što nisi više ubačio, nema li ljudi komarića, nikim komarića. Lijepo je kad dođu podržati. Najgore je što svaki moment je rogo. I ti pusti, da je svoj će, da će puti stoju. U tome je bilo. Ode ovo. Jesi, sve sam. Razmišljaju, kod koji mi ne voji.
Njegu krvav isto nije, malo manje, ali nije puno. Ili puta, ko će ovo da... Šta vi iz Bugojna, šta? Ostaje da se vidi, za koji krvi. A ja rekao, nemojte mi Bugojna spomnjati ovo. Šta je su oni iz Bugojna? Ja sam rođen u porodilištu, ne sjećam se. Tako je. A rodno sam iz Enci. Ja sam za vratima. Za vratima? I ja sam vjerovatno nek se otvori vrata. Gdje se za vratima? Što su svađali? Sve radio. Gdje pomirjenje? Gdje zgodno za vrata. Maja, ja sam 9. maja, šta se tad radi? Nije tad se orej. 9. maja. Da, podijedeno fašizam. Džabola, pa nije mene džabe. Ja, ne, ja, ti znam. Za koji krenčeva vidjeti? Šta će se desiti? Neki dan sjedimo u Stoškovo, pane i kapa. Ko će pobjediti? Ja sam 21. 25. novembra, ova jara, dragi, kaj. Šta hoćete ljudi, ja stariji od rada. Hvala, rekao, ja si vas stariji od rada. A ja 14. 6. dana učitelj, kaj ti je stariji od rada. Ja sam 21. petak. Ja sam se Boga mi rodio, čim je se mater na ovo? Ne sjećam se baš to, kada leto. Meni svi govore, laki je snaki. Tako ljudi, ja sam rođen kad se Đurđu Breta izvlačila i nao što. Ne mojte se navratit ćemo da uđe. Moja mama rodila nešto. Zahvaljujem vam se koji ste došli. Ja sam najstariji. A danas dan kažem. Ovim prilijama humanitarnima. Još proper da kažu kada. 5 minuta. A sestra ova što mi je dala posle mene. Na 12 minuta. To je bilo krupno, džaba. Ovo se bude dugo. Nema odličko škaša. Ono je ga 2-3 puta nanosio. Ove da se rasikne arteriju i jedno živo. A sad treći ne znam. Treći u šesti mjesec. U šesti mjesec. Onaj trefko će se sviđati. Jumine trefko se štreći mi. Pa jumine treći. Bog. Bog. A ja, da mi pričaj. Hajde, ljubo, ti si još mlad. Mi smo stariji ljudi, ugodno. Imam jumine žena, dvoje djece. Šta hoš? Evo je Mustafa Čosić je dotjerao jednog ljunca, sad ne znam, oni koji imaju mlađi, negdje do 450 kila. Možda sam i... Kaže, kad se najsleđe žena smije, eto, muž, kaže, kaj radi, mama, svoje djece. Sada je vi će 550, Mustafa 450, do 500 kila. Znači, ako ima neko da je voljan posle, onaj bi Amadjoša na mene, a? Dobro, nije tu ništa smiješno, rodi babu, sad koja babu nećemo da daći. Slušaj, tamo se žena najslađe smije, on se jada nada, je li istina, nije li? Ljudi, sve ste uživali, eto pa vi pričajte. Pa boli me briga, znači, tako, možemo se mi tješiti. Samo se mi tješiti. Jesmo, pa i briga. Oni tu je tako, pa tako, ali ne brzi. A ja? Nećemo sad u detalje. A u detalje, tako kako. Pa ćemo vidjeti da li će to tako i završiti. Sudija je Žire Ahmić, on to otri i kada on podigne ruku, kaže da je gotovo, to će biti tako. Gledaj, ne, glava isto na mom. I onda proglašavamo pobjednika. Samo nemoj. Ili nešto drugo. Gotovo. Žire. Dobro. Gotovo, pobjednik Hektor Ante Josipovića. Čestitke. Anto prima. A isto tako, čestitke su i za putara od Hamida i Hamide. Hvala ti na odzivu. I mnogo sreće drugi put, a Anti Josipović normalno da ostaje na tronu kao već do sada. Eto, Anto Josipović ima i Bika Hektora, buduću nadu za dalje 2023. ćete ga vidjeti.